Ей, дошли го днес, овде, виж. Аха, овде се пожи неки кубасице, вуштови, из Турчина месо, правимо чај за вечеру да пиемо. Играт ќе мало карте. Покера. Покера, оне американски. Покер. Оле добро се из... Уф, нешто мирише добро овај суджук. Има и шпагети таму да се изгрее у шерпу. Овоче то и месо и све има. То се кад наже наради наво, народе. Ко ќе да еде, ко не ќе да еде, ко не... Жена да умре. Jesi lud? Ako neće da jede, no davaj on. Ja tako sam bio, kad sam bio mlad prodavao, rekao, ko će da jede, da pije, ko ne jede, ko ne pije, žena da mu umre. Ljudi narodi, sve ljudi trče da jede, da pije. Samo žena da ne umre. Sad će lepinke da hleba da ga izgrijemo. Toplo, vrućo. Ali i se mi reklamira. Zašto? Pa kaže, kasniju si večeru. Ja kažem, nikada nisam vidio opet. A šta je ovo vam, Mustafa? Šta je ovo ovde? To, kuva se, čaj. Čaj. Ruski čaj, da ne spavamo, da čuvamo, da pecamo noću neki. Dobar šaran će da dođe, sigurno neki je som, nešto, sigurno. A raport dajemo sutra jutro na Venis, da vidimo šta će da bude. Imamo jednog usamljenog ovde. U dubokim je mislima šta da radi noćas. Nema šta da radim, ja samo sam spreman. Sve ili ništa. Rekord ima da uborimo od Novi Pazarski. Da pređem na balkanski rekord. To ekstra radim za ik. Za iketa? Ja. Aha. Pošto mi vezu neke kuke, preko 15 kila nema da zakači, sve sam bacio. I ja sam bio tu, vidio kako si bacio ti sve. Spremni smo. Sinoć je bilo lepo. Digo ribe, večeras, nadam se još više. To prvi će da bude kod Adnana, dva udarca, kod mene jedan Mustafa, jedan i Usi dva. Pošto tak smo na planu. Sinoć je bio kod mene večeras na njima. Malo guzice da se pomere, ne samo mene. I pozdravljam Novi Pazarce. Pazarce. Denisa i Ismeta Acekana, prišen od Pazarci. Pa dobro, čovjek ima obaveze. Ja sam Džaklija, da se ja s njihne strane. Ja sam vama i Zajica, vrat. Ček da vidimo ovo, čelavog. Gdje čelavi? Ja sam balkanski Zajica, ja sam sa strane Sandžaklija. A jesi li bogova ti? Sad ću ja mene majicu Novih Pazara zadić. Samo dok noće upecam voga 24-25 kila i onda prelazim na njihnu stranu. Deki, bruda! Šta je to, smeće, samo otvoriš bojle. Samo bojle otvoriš. Bojla. Pokažem jednu kesu. Koje su to bojle? Monster Crab, so. Sola. Suad nas sprema vamo za večeru. Tanjire metne. To porculanski tanjiri svoje. Ja. Šta si to naredao, bogati? Mustafa, šta treba? Veljuške ovde. Veljuške i... A ljutu papriku, hoćemo jednu. Evo. A? Evo ljutu papriku, reša da nam donio. Čekaj, da je snimim, malo bude to neka specijalna je bude. Specijalno ovo, vidiš. Kaka je čoveče, rutava. I kad vidi to Mustafa, poludi. Ko zimska guma je bude. Evo. Vašu vina, večeras će da pijemo... Obavezno. Minimum. Opa!
to? Ja mi ja ne pravim kjeće. Belo ili crno? Šta imaš tamo, čoveče? Vidiš ti frižidera, čoveče. Evo što si. Ono, Juso, vas da, vas da nešto, i on. Ja! Gde se jede hladno je? Ja volim kad je brušio, je brun. I tamo, sredi stol, malo smo, i ja ti ješ hladan, je vremen. To ću vani da jedemo. I u ruci, u ruta, kako bilo želim. A gde se stol spremi? Balkanci. Balkan. Balkano. Daj jedan raport malo. Raport ne daj malo. Jel' de? Pa ćemo opet... Aj slikaj. Čega nek stika, mene postavno će da idemo. Ajde, adimo. Na, pa na to ruku. Ti i Jusu ostavim. Poslije Jusu tebe da stika, on zdobar. Stikam Jusovu. Zašto nije ovaj? Nije se ti sad. Ajde. Da, da, da. Što uđe tu, jebi ga. Druže, jebem, se smota, da. Tri, pa stvari bude. Ajde, sad da zato. Čist. Sledujem.
Pa ti nam dano u glavu. Vodu, pa ga peri. Možda bude čist ovaj. Sad će da skače, vidit ćeš. Dignemo malu glavu na gora. Da. E, tak, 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 da je jednu stiku. Isto napad. Ja bih ga pustio odmah njega. Ne, ću mu vodi. Ja ću u vodu da uđem dok drža. Čekaj, ja prvo da idem, pa što ti ovu vodu glavi, ja nisam. Jer kamera radi. Daj. Radi krpona. Jer radi kamera. Radi. Nosimo sve u vodu. Pušta te, Bale. Ha? Pušta, ne idemo u vodu. Gleva. Da nek se ne rupi, tu daj se. Daj, stani, Mustafa, aj slika, proba mene slikati suva, da nemam nijedu slika. Evo ima suva rupa ima. Ne može još ti ja sada, ovaj šaran. Da da me rače. Pusta tu ugu. Ne ti. Da me rače treba aparat. Meni tebi ja suva da se čuva. Čarapet. Ovdje možda primičeš, udaljavaš mi se. Primiči malo. Približ kod. Malo priđeš i nama isto tako. Ajmo! Deći li tamo? Ne. Okretaj prema jezeru, ajmo. Jezero. Ajde. Ajmo, idemo u vodu, pa! Ajde, je li kod tebe luft voda ili normalna voda? Normalno. Luciano, prvi dan. Kafa se pije, planovi se daju, a nekima žao što ne može da dođe, ali šta da mu radim. Ne može i u Tursku i u Luciano. E, ja sam njegovo mjesto, ja guzao pištolj i ubio bi se. Ja bi se sad ubio na njegovo mjesto. Nemoj slušati, djece, ti si kod mene ovaj tamo sve razbaka. Ima puno mušice nešto.
Jedeš sitne ribe. Nemoj da uđeš puno u vodu. Slušaj mene. Ja odem usit, treba pazit, ovo je unutra, znaš, dosta teško, znaš. Da, ali moje. Moja je. Samo macko, na prijatno. Ali pazi, nemoj da uđeš puno u vodu ti. Jer sad zmije izađe da jede sitne ribe. Još jedan štap i ćemo da sednemo da nazdravimo. Ne, jednu, ne. Za ovaj početak. A moj plovak ješ, Boga, mi mora da zvuči ono. A, ne mi interesuje. Plovak mora. A ovo ću da budem ja da gledam. Neće da ima da petam na plovak. Jel Balkan Karp prva noć? Evo, okupila se družina Balkan Karp prva noć. Dok se Suad vrati pa ćemo dati par intervjue. Razvlačenje, pola 11, koliko je već sati. Ja 11 sati noću, razvlači se zadnji štap. Bilo je burno. Izgubio Jusu dva ribe. Jednu izvuko. Imamo jednu ribu u džaku. Dvije izgubljene ribe. Nevrijeme je bilo. Ko zna da vuče ribu, ko ne zna, izgubi ribe. Ja. To je Adnan i Suat jedan. I Juso jedan. Juso sa Adnanom. Pa od Adnana ili kome štap? Adnanom štap je. Adnanom štap je ovaj som. Biće jedno večera. Super da pijemo, da uživamo mi društvo. Ike, znaš šta će nam usta ima, da ima usta, ko Suad. Evo, sa mnom je... ...tehnologija, Skypod na akumulator. I četvrti dan je osvanuo. Ovo je poštenska lampa, da znamo gdje su štapu. Evo momci zezuju, noće su pecali dosta ribe, svi su goli spavali, niko nije morao da ustaje. Moraš ti sve da govori detalje, jebote, šta smo radili još. Ja to nećemo, to ćemo. Samo ti pričaj tako pa posle. Vrijeme se smirilo. A ovo ti je skajpok na dva strata, vidiš. Počeli su kajaci da rade, što je dobar znak. Jusufer, snimaj ovo. Ovo ti je skripot na dva sprata. Vidite, 5 štapova staje za razvlačenje. Ovo najnovija verzija, taj potak. Evo, gdje su čamci iz jezera, gdje je vetar ponio. I leže pored. A pripremao se za kot. Evo, demontirali smo juče novu kuću. Sa kuhinom. Balkan zastava se i dalje vijori. Hoće da mu izađe blake. Jedan, vidiš ovaj prava čanca, malo da se izađe s ehtelom, ovaj prava čanca, onamo, moramo izaći zajedno s ehtelom, da pogledamo. Kad dođe, hoće doći Loren, onako zove Loren. Doći onaj nije mogu da ga pogledamo. Onaj mali. Onaj mali. Još jedan sam imali s njim problem bio izašao iz toga, nema veze, uzet ćemo moj. Znaš, ova. Uzimaj drugo.
da vidim jednu kantu. To ovo pokvasimo. I ono zeleno moje tamo. Ono bi isto šatalo. Je to zeleno to. Bilo je jedna velika. Daj, ne treba, šta će ti velika? Daj, u mor. Samo ladno snimam ti dođe. Drde. Drde. Stavlja na kameru, dođi. Stavlja. Drža si dobar. Normalno. Ti si dobar, drža si. Ima ovaj. Ajde vam, sad ti zajedno ovo što tam razima. Ajde vam, čučak nemoj. Ajde mu su tiško što kraja. Ovo je bilo sino što smo pesali noću, a? Pa bravo, vidiš. Iko ne je miran. Ugi miran. Idemo, sada što rade Balkanci? Evo Balkanci! Jusuf, predaj raport! Nećemo sad raport se predaje. To je bio sinoć, a? Ja, sinoć. Pobeda se vidi. E sad, možda kreni kameru da puštamo u vodu. Ne, to je aparat. Aparat. Da slikam ja, da ne samo pokažem. Općeš ti ga njom kerti, že ti bol to zvotim. No, zvot. Da što zvotim idem. Gdješ po zgodi? Čekuj ti je palo, da vedi. Skjet za ovo. A od ti prvo da se ti?